이번에는 세수하고 오마이 섹시해 볼때 Terza, ajde da te čujemo, Terza, ti si... Da, a ljudi, vi ste u vezi, šta je, ako već ste uradili, što ste uradili? Izdržali zajedno. Ovo, neko, ovo, ja... Dobro, ajde da ih čujemo, puca od strasti. Terza, nisi mogao se suzdržiti što se videlo. Poku... Ljudi, ajde se utišajte! Uroše, molim te, sedi. Ivane, Ana Spasojević. Molim vas, idite na mesto da bude preglednije meni. Totalno, svi ste na tri strane. Ovo smo sve polirali, namjerno da bi ovaj klip izašao. Simulacije, ovo se simulirali. Pa provalila sam ja. Šalim, sad šalu na stranu. Niste mogli da se suzdržite, iako ste rekli da nećete imati odnose. Ne, ona je rekla... Ja mogu da čujem prvo njeg. Ne, ovaj... I on je rekao da neće imati odnos. Pa dobro, šta, mislim, u vezi smo, zajedno smo, imali smo odnos. Šta, mislim, to je normalno u vezi. Sad, da li će, sad svi će da okrenu druga priča. Ovo je od petice prvi put da je pušteno ovako. Da. Sofija! I prošla sezona majstora. Pusti je, da. Sofija, ajde ti vidimo. Pa dobro. Vidi, sad ne mogu sigurno da vam kažu da folirate. Vidite, ljudi! Sad ne mogu da vam kažu ni da folirate, ni da ste u vezi zbog onog, između vas definitivno pršti od sve od strasti. Pršti? Šta ti je? Pa dobro, šta jednote u vezi smo, šta? Još pričamo o Bakijevom breakdance. Pa ovo je kurac, Ivana, šta? Jesmo u vezi smo. Šta treba se pretvara možda u vezi? E, kao da drugi ljudi to ovde ne rade. Ajde bre, foliranti svi vreme. Jeste, sad će svi da kažu ova situacija i to je to. Šta sad? Ako sam priznao ovde, ustao s njom, ljubim se, vamo tamo, ono ću da imam odnos. Jo, majko moja, to je... Pa nek zamerenih pričaju. Ljudi, ovde niti je seks tabu tema već godinama, niti postoje neka situacija, okej, vaša je specifična zbog, upravo zbog trudnice, da. To je zbog toga pušteno, nije to zato što je bio seks. Ovde se svi koji imaju... Ne, nego zato što ste rekli da nećete imati, vi ste stvarno rekordno to oborili. Ja ih podržavam, ne možemo... Dobro, jel mogu ja da pričam? Ne može, Mićo! Znači, nisam završila s pitanjima. Vi ste u rekordnom roku to oborili. Mnogi kažu, mnogi su rekli, neće imati seks, pa imali. I onako, duže su izdržali. Vi niste mogli se uzdržiti. Pa nismo, jednostavno, između nas je strast, ta energija puca sve od ljubavi. Mislim, od ljubavi. Niste nikog ubili, Bože me oprosti. Koga smijem povređujemo? Mislim, pošto povređujem, možda sad... Sad što će Mića da ustane da me opljuje, ali dobro, ima pravo, on je to rekao. Pa dobro, vi znate šta radite, niste pravo. Normalno, mislim, Bože moj, mislim, nismo se mi skrivali, nešto u vezi smo. Slobodni ste oboje sad, ako ništa drugo. Terza, niko ne može sad da vam kaže da folirate, to ti je jasno. Sada foliramo... Dobro, mnogi su govorili, ja, ona ne osjeća privlačnost. Da, eto, ba neka, a nije ovo sad, kao imali smo odnos, pa sad to, razumeš? Pa ne, ne, sad stvarno, znaš kao, posle ovoga, znaš kao, ne, jednostavno, između nas gori sve, ja ne mogu da bežim od toga, šta sad, kao? Vala, ne može sad niko da beži od toga. A boli me ovo. Jel, mi je bilo smiješno kad su govorili, hajde, Sofija, te vidimo malo, šta ti je? Mateja me pika, Mateja, jel to neki zadatak? 100%. Da, da, zadatak, da. E, ovo je dobro, ovo se još niko nije setio, kao. Ja. Ja vam je bilo smešno dok su drugi govorili da folirate, a vi dobro znate kako između vas grmi. Ovaj, šta da kažem? Ovaj, da, grmi. Ne znam šta da kažem, majke mi. Ovaj, on je... Ja nemam šta da kažem. On je razvalio! Ivana pesma, oni krevete, kako se kako ide da pesma? Ne znam ti. A još sad kad je crcnuo... Da, onda se sve smele ko Sofija, realno. Da, jesi i ti crcnuo? Pa šta samo Kristina? Ne, nisam ja. On kad te poljubi, ti već 2 promila nakrcaš. Ivana, kad te najbolji misliš o mojim Miljanim klipu? Znači, sledeći je taj. Da vidimo. Ivana, šta da ti kažem, pitaj me. Ništa. Dobro. Ništa, eto, mnogima se zatepili usta. Ja, bolirate i da nijemo strasti. Kaži, Mićo, molim te kratko. Sve svoje mlade ljudi ništa novo nije. Ajde, više.
situacija gdje se stvorena sve ovo što se dešava oko njih, ovo ne da ušte za pravo. Ja govorim, ušte nije smiješno, nije ušte budala. Da, ja sam rekao, ok, vi budite veli, to nije sporno. Oni htjeli da radi, opet su me oboje slagali, opet, znači šta god kada mene lažu svaki put, ok, nije u izbor. Dobro, ne prijatno, mi će. Mislim da ovo nije, da ovo nije potrebno, zato što će ponovo kad dođe žurka, ne sad, mi se spomenu, onda će opet biti kajan, nisam tijela i tako dalje, ja kapiram sve što dešava. Ali onda staneš iza toga i onda kažeš, boli me kura za sve, nema plakanja, nema kukneve, nema ništa, kažeš, kažeš boli me kura si kraj priče. Ne, to sam rekao na početku emisije, brate, ne. Ne, ne, ja pišem za njih. Ne grize njega ništa, brate. Ajmo na sljedeći video klip. Samo pitaj, samo. Ajde, pišem. Evo, pitam Sofiju, zašto li ješ trudna za 90 bilnu radila djeta? Ne bi ostala trudna. Na kaj, kad bi ostala? Pa valjda on zna, jebote. Terzu zovu. Sad u ovoj situaciji s ovim vremenskim intervalom što smo zajedno ne bi zadržali. Svako vođenje seksa bez zaštite upravo... Imali smo zaštitu. Imali ste. Ajmo na sljedeći videoklip, ljudi.